Odakle on? O izboste on. Slovenac sam. Pa ja, Mladen. Dobro, on je mlad da sprema ovih. On ima 3,5 banke, a ovi imaju 5, 6, 7 banki. Znaš, to je velika razlika. Jeste. Evo šta ima, koliko ima 6 banki. Vidno da je naš. Ma naši su svi. Bravo, Ivan! Vidim se da si bio, pitao sam